Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas želim da podelim sa vama recept za ove fantastične kockice koje se prave neverovatno brzo. Ove kockice su idealan primjer kako zdrava hrana može da bude preukusna i praktična za svakodnevni život. Zato pripremite svoje seckalice i hajde da zajedno napravimo nešto sjajno za naš organizam. Za početak uzimam 100 g sirovih neslanih pistaća i ubacujem ih u secka. Ja sam ovog puta izabrala sirove jer oni zadržavaju maksimum svojih hranljivih materija, vitamina i minerala. Naravno, vi možete uzeti i pečene pistaće ako želite, oni imaju nešto intenzivniji ukus i hrskavost, ali su sirovi malo zdravija opcija. Pistaći su fantastičan izvor vitamina B6, koji je bitan za energiju, metabolizam i rad mozga. Bogati su i mineralima poput magnezijuma, gvožđa, kalijuma i bakra. Ono što ih izdvaja su moćni antioksidansi koji čuvaju naš vid, kao i zdrave masti koje štite srce i krvne sudove. Sada dodajem 200 g suvih brusnica. Pošto su moje brusnice bile malo suvlje, dodala sam u secka sasvim malo vode, otprilike 1 supenu kašiku. A vi možete staviti i malo limunovog soka ili pomoranđinog soka za još bolju aromu. Nakon toga su se fenomenalno samlele i povezale se pistaćima u prelepu sočnu smesu. Brusnice su poznate kao odličan prirodni saveznik u prevenciji upala i infekcija, jer sadrže jedinstvene sastojke koje štite naše telo. Takođe, bogate su manganom, vitaminom E i vlaknima koji su izuzetno važna za dobru probavu. Ovu prelepu mirisnu kombinaciju sada prebacujem u činiju. Pistaći i brusnice su sami po sebi preukusni, ali pošto ja volim malo slađe, odlučila sam da dodam i 1 kašiku meda. Naravno, vi ovaj korak možete potpuno da preskočite ako vam je smesa dovoljno slatka ili ako pazite na unos dodatnih šećera. Sve lepo promešam dok se ne sjedini u kompletnu masu. Zatim ovu smesu prebacujem u silikonski kalup da bih dobila oblik malih kockica. Dobro je utisnem prstima kako bi kolačići bili čvrsti i zadržali oblik kada ih izvadim. Silikonski kalupi su sjajni jer se iz njih sve vadi bez ikakvog lepljenja, a kockice izgledaju dekorativno. Kockice ću čuvati u frižideru u zatvorenoj posudi kako bi ostale sveže i čvrste. I još jedan mali savjet. I ako je ovo super zdrava užina, pistaći i brusnice su poprilično kalorični i puni prirodne energije, pa nemojte preterivati. 1 do 2 kockice dnevno su sasvim dovoljne da vas podignu i zaslade. I to je to. Moja zdrava užina je spremna. Veliko hvala što ste izdvojili vreme i pogledali ovaj video do kraja. Nadam se da ćete isprobati ovaj brzi recept i javite mi vaše utiske u komentarima. Ne zaboravite da kliknete like i da se pretplatite na kanal, jer vas čeka još zdravih recepata. Budite mi zdravi, srećni i vidimo se već u sljedećem videu. Pozdrav!